I ljudi, dobrodošli svi u moj novi video. U današnjem videu, kao što možete da vidite u naslovu klipa, vozim malo moju biciklu. Tako da, eto mi sad možemo da krenemo, znači, u klip. Da vozim moju biciklu. To je to. Idemo mi u klip polako da vozimo biciklu. Samo malo. Da budemo osvjetljenja. Samo malo pa sam se javim. I evo ljudi, sad idemo napolje, znači da vozim moju biciklu i to je to. Znači ljudi, ajmo na ovom klipu 50 pregleda. Evo Maki. Njegova bicikla ne valja. Vidite? Moramo kućice. Jel mi neki Siniša sigurno polomio košnicu, jel teo da ga bije, ne znam ja sad. Tu. Evo ga vidi. Sve Lukasova bicikla. Mislim to bude moja, ali sad to neću. Vidite koje košnice Lukas ima, vidite. Idemo mi sad po moju nebresku, bre. Evo, pogledajte moju nebreskicu. Vidite, to je prava bicikla. Nebreska Hrinkov, pogledajte. Nebreska Hrinkov. Evo malo ovako montažice. Znači 8 brzinica. I plus ima ovdje 3. Znači ljudi, znate kako ovo ubrzava. Eto tako, pogledajte, znači kome su dobre. Idem ja sad da izvedem napolje i kad je budem izveo napolje, ja se javim. Evo ljudi, krećemo polako. Coca-Cola stick. Moja bicikla je fantastik. Znači ljudi, pogledajte, imaju 4 zmigavce. Jeste čuli, a? Vi to nemate na vašim biciklama. Samo ja imam. Oba, idemo sad malo vožnice. Tako. Znači danas je lep sunčan dan za obesiti se. Za voziti bicikle. Ne smijem ljudi sa jednom rukom. Safety, šta to kao? Evo ljudi, probali smo jednu vožnicu. Pogledajte ovog bedu. Pogledaj kako sam ga zaobišao. Kaso? Te snosila si bicikla. Ljudi, evo sad će doći neki Pere, neki Siniša, znači možda ću ja malo da ga bijem, ja to neću, znači ja neću da ga bijem, ali ja moram da ga bijem, samo malo. Evo ga onaj Pere. Vidi ga ovaj Pere, mi staje na put jebim ni gusto. Ovo nije Pere, ovo je neka ženska. Evo ga ljudi, moja kuća.
Sada na školu. Gdje je subota, kurat ćemo, ma. Sada tu si. No, idemo sada. So ostaje se na Sinišna škola, a? Sve, alternaciji jedan. Sosi, a, pa to na Vantandar škola idu kurac. Pa dole sam opučao. Gdje je Matice tako? Da li tu čekao je? Da li tu čekao? Siniša, da ti bicikla. A? Tonika. Da ti bicikla. Ma najveća kućina. Moja je ovdje najbolja bicikla. Šta ti sviraš, jebem li ti tetku? Svira Siniša tek. Gledaj se kako ću padnem, ovo neću da pove. Samo da čekam umog pedera da ide pa ćemo vidjeti snimamo. Evo ga. Idemo mi sad mi. Uleti Siniši krompir. Inače ljudi, Lukas nije tu zato što otišao kod Milorada. Oni dvoje su pederi pa tako, eto. Samo da parkiram moj bicikl da vam posnimim kako sam ja to nju vozio. Ali probaj da padneš pa ima da te bacim tamo. Tamo ima da te bacim, pogledaj moj kurac, ima da te bacim, da ti jasno. Pogledajte moju biciklu. Evo je. Pogledajte. Moju nebreskicu Hrinko. Što je otišao onaj peder? Što? Ja bi daju 1, 2, 3 puta onda. Idi tu, pederina! Ajde bre, idi tu! Jo zaka velio Miki, ajde spala leste.